Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo funkcije. Dakle, su funkcionalne jednačine f od x plus 1 je jednako 3x plus 2 i g od 2x plus 3 je jednako 2 minus 3x. Odrediti f od x, g od x, f kružić g, f minus 1 kružić g. Dakle, prvo tražimo f od x, prepisujemo f od x plus 1 da je jednako 3x plus 2. Dakle, ove jednačine rešavamo tako što uvodimo smenu. Dakle, ovde za x plus 1 uvešćemo smenu da je to jednako t. I odavde ćemo imati da je x jednako t minus 1. Sad se vraćamo, pa imamo da je f od, dakle, sad pišemo f od t je jednako 3 puta, pa umesto x-a dobili smo da je x jednako t minus 1 i dodajemo ovo plus 2. Dakle, samo smo ovo zamenili umesto x. Pa ćemo imati da je f od t jednako, dakle ovde se izmnoži, to je 3t minus 3 pa plus 2 i onda imamo da je f od t jednako 3t minus 3 plus 2 je minus 1. I kada dobijemo da je f od t jednako 3t minus 1, samo zamenimo tamo gde vidimo t, mi stavljamo x, pa f od x će biti 3x minus 1. I našli smo koliko iznosi f od x. Sad tražimo g od x, dakle prepisujemo g od 2x plus 3 je jednako 2 minus 3x. Uvodimo opet smenu, dakle 2x plus 3 će biti jednako t, odnosno 2x će biti t minus 3, a samo x će biti t minus 3 pa kroz 2. I sad, dakle, g od t će biti jednako 2 minus 3 puta, umesto x-a mi zapisujemo t minus 3 pa kroz 2. Pa će g od t biti jednako, ovde mogu da stavim kroz 1 i da proširim sa 2, pa ću imati u stvari 4 kroz 2 minus, ova trojka će pomnožiti brojilac, dakle 3 puta t je 3t, 3 puta minus 3 je minus 9, pa kroz 2. I sad sve pod jednu razlomačku crtu, imat ćemo da je g od t jednako, dakle, dole 2, a gore imamo 4 minus. Vodite računa kad se oslobođamo razlomačke ove crte. Dakle, bukvalno ovo je kao u zagradi i sad moramo da promenimo znak. Dakle, bit će minus 3t pa plus 9. I odavde dobijem da je g od t jednako. 4 plus 9 je 13 pa minus 3t pa kroz 2. Znači, toliko smo dobili za g od t, što znači da je g od x jednako 13 minus 3x pa kroz 2. I to je naš odgovor za g od x. Sad tražimo f kružić g. Dakle, to je isto što i f od g od x. I to će u stvari biti jednako f od, dakle tražimo f od 13 minus 3x pa kroz 2. Sad s obzirom da je nama f od x jednako 3x minus 1, dakle umesto x-a mi ćemo sad ovde pisati 3 puta, pa imamo 13 minus 3x kroz 2, pa minus 1. Dakle, samo smo ovde zamenili. Dakle, umesto x-a mi zapisujemo ovo. I to će dalje biti jednako. Dakle, ovde ću kroz 1, pa ću da proširim sa 2 da bi svela na isti imenilac. A ova trojka će pomnožiti prvo ovo, pa ću imati 39 minus 9x kroz 2, minus ovdje imamo 2 kroz 2. I ovo će dalje biti jednako. 39 minus 2 je 37, minus 9x pa kroz 2. I to bi bio naš konačni odgovor. Sad treba da odredimo f na minus 1 kružić g.
Dakle, za ovo prvo moramo da odredimo f na minus prvi i f nam je, dakle, f od x nam je 3x minus 1. Kako ćemo to odraditi? Pa samo umjesto f od x mi pišemo y je jednako 3x minus 1 i rešimo, dakle, ovo. Da vidimo koliko će x biti preko y, 3x će biti jednako y plus 1, x će biti y plus 1 kroz 3. Što znači da će f na minus prvi biti, dakle od x biti jednako, samo umjesto y napišemo, dakle x, x plus 1 pa kroz 3. I sad kad smo to odradili, dakle tražimo kružić g. S obzirom da nam je g, samo da prepišemo to od ozgo, 13 minus 3x kroz 2 dakle samo ćemo to sad zameniti, f minus prvi od 13 minus 3x kroz 2 bit će jednako, dakle umjesto x mi pišemo 13 minus 3x kroz 2 pa plus 1 i sve to kroz 3. Ovdje prvo mora brojila da se sredi, dakle ovdje proširujemo sa 2, pa imamo 13 minus 3x bit će plus 2 pa sve kroz 2. I dole imamo kroz 3, ovo je 3 kroz 1, spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim. Pa ćemo imati, dakle, 13 minus 3x plus 2, mogli smo da izračunamo, ajde za sada ga neka ovako, 2 puta 3 je 6, pa će ovo biti jednako, 13 plus 2 je 15, minus 3x kroz 6, mogu da izvučem 3 ispred zagrade gore, pa će mi ostati 5 minus x kroz 6, 6 i 3 se skrati, gore je 1, dole ostane 2, što znači da je to jednako 5 minus x kroz 2. I to je naš konačni odgovor. I ovim smo završili ovaj zadatak. To je sve za ovaj video. Pozdrav!